Avi Park u mnogome je promenio način i mesto kupovine, ljudi u Zrenjaninu i okruženju. Pre nepune 4 godine otvorena su vrata lokala u najpopularnijem retail parku. Pitali smo sugrađane šta misle o Avi Parku, šta im se sviđa, šta kupuju i da li znaju da će uskoro proslaviti rođendan. Kupujem dušek trenutno. Idem da razmenim evre i da kupim dušek. Kaže mi šta misliš o Avi Parku? Pa nije loše, dobro je. Treba, za mlade i za starije, za sve što treba da se kupi ima tu na jednom mestu. Da li ima za tvoju porodicu sve što je potrebno za jedan dom? Ima, sve da. Da li znaš koji rođendan proslavlja Aviv uskoro? Mislim da peti, četvrti. Jeste dobro mesto, jeste. Ovo trenutno plaćam neke račune i kupujem dečju garderobu. Obično ovde da li ima sve na jednom mestu za da. Vaš dom? Ima, ima. Što vam se ovde najviše sviđa recimo? Pa upravo to što ima sve što mi je potrebno i što radi i vikendom. I... Da li znate koji će rođendan napuniti Aviv uskoro? Četvrti. Tu sam u blizini pa došao, evo popijem kafu i malo ovaj... Uživate u ugostiteljskim objektima? Pa eto, tako. I popunjavam se doku. Sviđa mi se kada vedem unuke, ima tu da se igraju deca, ja ima i tako raznih vrsta proizvoda, pa možda na mesto naći ovo, ono tako. Ovaj, i može usputi da se malo ovaj uživa i da se pogleda nešto što te ne zanima. Pa tako, zato što je na gomili ko ješta, pa onda to tako dobro dođe. Recite mi da li znate da će Avio napuniti rođendan i koji po redu? E, znam, to će biti neki koncert, a sad po redu baš, ne znam, četvrti, jel? U subotu, tako? Lepo uređen prostor, pod jedan. Dobro snabdevene ove prodavnice, po dva mesta da može kad se pravi pauza da se ode negde, da se čovjek osveži. Dosta prostora za parking. Kad dođem s decom, unucima, imam prostor za igranje, tako da sve u svemu samo dobre stvari. Ne mogu ništa da kažem da nije dobro ovo što sam primetio do sad. Da li znate da će Avi Park uskoro imati rođendan? Čuo sam u medijima. Što obično kupujete ovde u Avi Park? Ja sam pratnja obično. Vozim, a moj ženski deo kupuje, a ja samo vozim, raznosim i tako da... Vi zdušno podržavate? Apsolutno. Dajem pare i vozim. Kući te više. U subotu 21. septembra Avi Park proslavit će četvrti rođendan otvaranjem novih radnji. Postavljena su nova igrališta i sprave za vežbanje koje mogu da koriste svi posetioci. Retail park radit će od 10 do 24 časa. Biće organizovan dečji program od 10 časova i večernji koncert Dejana Petrovića i Big Benda od 20 časova. Radujemo se tome, pozivamo sve Zrenjaninice da nam se pridruže. Mi imamo naravno kampanju koja mimo Zrenjanina pokriva i okolna mesta, čak da kažem i celu Vojvodinu, tako da se nadam da ćemo imati i posetioci iz nekih drugih gradova koji gravitiraju ka Zrenjaninu. Uvijek ih imamo, oni vrlo rado dođu da provere šta se to ovde dešava, kako je ponuda, šta smo to mi napravili. Rado se vraćaju i to nam je drago, zato što znači da im je bilo lepo. Mi ćemo se potruditi da i u narednoj petoj godini opravdamo, da kažem, poverenje koje nam je ukazano, a jeste, s obzirom da imamo stalne posetioce, da park vrvi subotom i nedeljom, da je jako puno ljudi tamo i to je stvarno prelepo. Kad nešto napravite, pa vidite da je to zaživalo, nemate veću nagradu od toga. Na dan rođendana posetioce očekuju celodnevni popusti, iznenađenja, kao i pokloni.